Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Moje ime je Dina Cepenjor, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Završetak radova na južnom kraku Koridora 10 biće završeni za 10 dana. Poručio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić prilikom jučerašnje posete Kini. On je najavio da će do kraja jula ili avgusta biti završen istočni krak. Obećanja o završetku radova na Koridoru 10 najavljuju se od 2004. godine. Na svake 2-3 godine rokovi su pomerani, radovi zaustavljani, a čak su se već urađene deonice urušavale. Opširnije o toku i planovima gradnje Koridora 10 pogledajte večeras u Pravom dnevniku. Predsednik Kine primio je predsednika Srbije Aleksandra Vučića u Velikom domu naroda u Pekingu i sa njim razgovarao o bilateralnim odnosima. Ovo je njihov 6. susret. U fokusu razgovora, kako je ranije najavio Vučić, bile su pre svega ekonomska saradnja dve zemlje i Kosovo i Metohija. Premijer takozvane države Kosovo Ramuš Haradinaj izjavio je da takse od 100% na robu iz Srbije neće biti ukinute na predstojećem Berlinskom samitu zapadno-balkanskih lidera. Takođe je kritikovao visoku predstavnicu Evropske unije Federiku Mogherini, rekavši da je ona nanela mnogo štete Evropskoj uniji i Balkanu. Skupština Srbije usvojila je danas zakon o konverziji stambenih kredita indeksiranih u švajcarskim francima. To rešenje između korisnika stambenih kredita u švajcarskim francima, banaka i države koštaće 11,7 milijardi dinara. Ovaj lex specialis predviđa da se preostali dug konvertuje u evre i da se od te sume otpiše 38%, a kamatna stopa je ona koja je važila 31. marta 2019. godine za kredite indeksirane u evrima. Ovim zakonom nisu obuhvaćeni svi građani, odnosno svi koji su uzimali te pozajmice, a isplatili su ih ili im je oduzet stan, jer nisu mogli da isplaćuju kredit. Država preuzima na sebe deo troškova za sprovođenje tog zakona. Lideri Rusije i Severne Koreje sastali su se po prvi put na ruskom Dalekom istoku u Vladivostoku. Ruski predsednik Vladimir Putin je na susretu sa severnokorejskim liderom Kim Jong-unom izrazio spremnost Rusije da podrži pozitivne tendencije na Korejskom poluostrvu. Severnokorejski lider Kim Jong-un pozdravio je veoma značajne razgovore koje je u Vladivostoku imao sa predsednikom Rusije Vladimirom Putinom. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u Pravom dnevniku Slobodne televizije.